ideja je nastala, ja sam bio dugo godina trener za kickboks u Centru borilačkih sportova Zvonko Smajlić. 2008. godine sam hteo da se osamostalim, praktično tako mogu da kažem, i krenuo sam u proceduru osnivanja kluba. U to vreme klubovi su registrovali u Ministarstvu omladine i sporta i ja mogu da kažem da je moj klub, pošto je registrovan originalno kao Muay Thai kickboks klub 011, bio prvi klub koji je registrovan za Muay Thai u Srbiji. I kada sam hteo da registrujem klub, a hteo sam da registrujem za Muay Thai, morao sam da prođem proceduru registracije u ministarstvu, a da biste se registrovali u ministarstvu, trebalo nam je potvrda Sportskog saveza Srbije da taj sport postoji praktično. I onda sam ja u Sportskom savezu Srbije morao da dokazujem da Muay Thai postoji kao sport. Kod nas nije bio u tom trenutku toliko razvijen i nije bio toliko popularan. Čak i u svetu dosta bilo je dve federacije u tom trenutku i nije bio fokus baš toliko na jednoj federaciji koja je sada glavna IFMA. Oni su se vremenom izborili za svoj status i došli su zaista daleko u svemu tome. Ali, kažem, u to vreme nije to bilo toliko popularno i toliko poznato i ja sam morao da uložim dosta veliki napor da bih uspeo da registrujem klub za Muay Thai kickboks. Od tada, od 2008. godine, bio sam na Tašmajdanu, radili smo tamo, klub je postojao tamo, mnogo vežbača je prošlo, mnogo takmičara smo napravili. Od 2014. godine, kada je otvoren ovaj centar ovde, tu sam počeo da radim, zajedno sa klub je bio i tu i na Tašmajdanu. I evo, do dan danas smo na obe lokacije, s tim što kažem, sad smo se malo promenili, malo smo ovde intenzivirali i termine i treninge i cela koncepcija je bazirana sada uglavnom na ovom ovde centru. U ovom trenutku je drugačije zato što smo se sada bazirali u novom trening centru u kome smo ovde večeras, to je na Lionu, ulica Stanislava Sremčevića broj 1. Inače, to je centar ljubitelja borilačkih sportova Braća Ribać, osnovan i otvoren 2014. Otvorili su moji veliki prijatelji braća Dejan i Ivan Ribać i ja sam ovde od početka, od kad su otvorili. Ja sam ovde vodio kickboks i moj klub je bio ovde, tako da sam ovde, kažem, ono, kao domaći. Od letos ušli smo malo drugačiji odnos, neki partnerski, tako da je sada glavna baza kluba 011, upravo ovaj ovde sportski centar. Naravno, treningi i dalje imamo i na Tašmajdanu, tamo postoji nezavisna grupa, imamo i tamo relativno dosta vežbača, tako da fokus nam je na ovaj ovde deo i meni lično fokus na tome da ovaj deo i ovaj trening centar razvijem koliko je god moguće. Ovo mesto ovde je za sve. Dakle, ovde su dobrodošli i rekreativci, imamo tu stariju grupu, uglavnom su rekreativci. Nažalost, puno takmičara baš i nema. Nekako sad te nove generacije nemaju baš želju da se okušaju u samom takmičenju. Imamo dosta dece, radimo i boks i kickboks. Za boks sa nama je od skoro, od pre dva meseca, jedan vrhunski trener iz Rusije, njegov ime je Konstantin Zbitov. Inače, on je bio dugo godina veliki šampion u kickboksu, bio je dvostruki prvak Evrope, dvostruki prvak sveta. Poslednjih 10 godina radi isključivo boks, radi u Moskvi, ima svoje klubove u Moskvi. Napravio je do sada nekoliko državnih prvaka, nekoliko prvaka Moskve, u stvari prvo, zatim nekoliko državnih prvaka i nekoliko boksera koji su napravili međunarodne rezultate u mlađim kategorijama. Tako da on je ovde sa nama već dva meseca i ostaće naredni godinu dana sigurno. On je zadužen za boks, naravno uz Ivana Ribača koji ovde ima svoje termine, radi i punu podršku nam daje u svemu ovome i svoje savete i svoje veliko iskustvo u stvari pokušava da pretoči i da nam pomogne da taj boks podignemo ponovo na neki nivo. Što se tiče kickboksa, tu sam ja, tu je moj kolega Miloš Stojanović, ovde na Lionu, a na Tašmajdonu su tu Dušan Šućur i Srđan Mihajlović. To je ta ekipa koja radi, koja vodi treninge u klubu i nadam se da ćemo u sledećoj sezoni, kažem, uspeti da napravimo nešto takmičara, da se vratimo malo tom takmičarskom delu, da izađemo na državna, da izađemo na međunarodna, napravimo neke rezultate, jer malo poslednjih 2-3 godine je kriza u tom delu i nismo imali baš puno uspeha u što se tiče takmičenja. Koncept je takav da je sala otvorena za svako ko poželi da otkrije čari boksa. Znači, od rekreativaca do tinejdžera i ono što ja najviše preferiram to je rad sa osnovcima i mlađom populacijom, jer prosto od njih možete da napravite kasnije vrhunski materijal koji možete u nekom periodu da iskoristite, da tako kažem, za pravljanje osnovnog sportskog resursa, to je
rezultat, sportski rezultat. Znači, mogu svi apsolutno da treniraju, i devojke, i dečaci, i stariji ljudi u godinama. Znači, boks ima mnogo benefita za ljudski organizam. Bokserski trenažni proces je jedan od najkompleksnijih. Ne govorim da mora da dođe do trenutaka da se rade sparinzi, ljudi prihvataju to tako da je boks samo tučan. Ne, da biste vi došli do tog trenutka da sparingujete sa nekim, pa i ti sparinzi mogu da budu uslovni, situacioni, sa zadatkom sparinzi, da ne može, apsolutno ne mora da dođe ni do kakvih, i u principu i ne dolazi ni do kakvih niti povreda, niti bilo čega što može da ugrozi da li mladog čoveka ili nekog u godinama. Znači, mogu svi da treniraju. Prednja, bravo, tako je, ajmo. Opa, ajmo. Menjaj, ajde, 2, 3. Prednja, bravo, tako je. 2, 3. Opa, odlično. Uspesi, ako krenete, to je pogrešan način da krenete da se bavite sportom. Treba da krenete da se bavite sportom, prvo da naučite sve, da zavolite sport, da vidite koje sve benefite sporta možete da očekujete, i kasnije da ukoliko želite, ukoliko imate volje, da nastavite da se bavite sportom, ali opet, koliko god da ste dobri, koliko god da date sebe, da biste napravili to što ste vi pitali, vrhunski rezultat, to mora mnogo da se pogodi, da se sklopi kockica u taj jedan mozaik koji će se zvati sportski rezultat. Prosto morate da imate i strajnost, i hrabrost, i dobrog trenera, i dobre uslove za trening, i sve neke druge neke finese koje će vam pomoći da napravite rezultat. A sve to da imate, opet može da se desi nešto da, na primjer, u boksu imate, da kažem tako, staklenu bradu. Prosto glava ne može da se ojača, nego neko nije otporan udarce, i to će ga sprečiti da napravi jedan rezultat. Ali ono što je nauka ustanovila, da 10.000 sati stvara neko majstorstvo. Znači, boks je sport koji morate da provedete bar 10 godina da kažete da ste postali dobar bokser i vrhunski bokser. E sad, posle toga, kad uđete u ring, onda tu idu i neki drugi kvaliteti, srčanost, hrabrost, istrajnost, koji više nemaju veze sa fizičkim karakteristikama i sposobnostima. Znači, podjednaka dva boksera koje su prošli istu fazu priprema, istu fazu trenažnog procesa, uđu u ring, i onda da li će ovo imati sreće da ga pogodi centimetar gore ili centimetar dole, to je već brada, već je problem. Onda koliko će brzo da se oporavi od toga, koji ima više hrabrosti i strajnosti da nastavi kad mu dođe do one crvene lampice što se tiče energetskog rezervoara. To je sve sad romansirano previše da bi pričali za ovako kratko vreme. Главное отличие между опытом работы в России и опытом работы в Сербии, что в России большое внимание уделяется передвижению боксеров. То есть мы двигаемся, мы играем, у нас больше для начинающих ребят это больше игра. Мы двигаемся, играем, играем в салки, играем на всякие развитие координации, на каких-то двигательных способностей. В Сербии все-таки более силовой бокс. Я пытаюсь вот ребят научить работе передней рукой, ну, классической советской школе бокса, потому что, ну, все боксеры, которые сейчас есть в России, это все равно все, так сказать, предшественники бывших поколений. И это очень хорошо работает именно. Любительский бокс в России очень сильный. Ноги, ноги, ноги. Мне нелегко в плане в том, что здесь большая разница. То есть в России, допустим, есть четкое понимание, пришли спортсмены, их чисто разделяют там группа начальной подготовки, группа учебно-тренировочного этапа. И в зависимости от этого есть нагрузка. То есть сколько ребята должны тренироваться, как часто они должны тренироваться, какие они должны выполнять нормативы. Здесь все немного по-другому, но это не говорит о том, что нету будущего у сербского бокса. Потому что вот мне удивительно то, что в России очень мало высоких ребят, потому что хоть и Россия страна более-менее там высокие там люди, но таких вот крупных ребят, как у вас, здесь нет. Я бы вот, если бы я был каким-то скаутом, и я бы искал сильных тяжеловесов, я бы присмотрелся бы к Сербии, потому что здесь очень сильно развиты виды спорта, в которых развиты группы мышц, которые играют в боксе. То есть там плечи,
грудной отдел, очень хорошая подвижность плечевых суставов, то есть могут сильно бить, и мне как бы кажется, что это из этого должно что-то получиться. Сторона. Я тренирую только боксеров. Я сам наибольший результат добился в кикбоксинге. И я ни одного дня не работаю тренером по кикбоксингу. За свою карьеру тренерскую я подготовил чемпиона Европы по боксу. Поэтому тяжело сказать. Я даже не помню, когда я еще сам боксил. Хотя я как бы вроде в форме. Поэтому я надеюсь, что у меня еще много сил, и я надеюсь себя здесь реализовать. Потому что для меня это новая страна, интересно, надо доказывать Сербии, что я что-то могу. Ну, это характер прежде всего. Я не знаю, как в России это характер, это дисциплина. Running late in Russia, it's not possible, because you have to make a lot of discipline. Там и какие-то еще там виды спорта. И когда дети приходили, их было очень много, и выживал сильнейший, и поэтому дисциплина нельзя было тренироваться не в полную силу, потому что тебя тогда очистят, выгонят. И здесь как бы большая разница, потому что у нас дети становятся взрослыми очень рано в России. Здесь как бы немного чуть другая история. Но посмотрим. Borilački sport je fantastičan. To moraju svi da znaju za razvoj, za psihofizički razvoj, pogotovo dece kada krenu i kada dobiju želju da se bavi nekim sportom, mogu, naravno, sad imate toliko mogućnosti, imate, ne znam ja, školice sporta, imate ovo, imate različite sportove, kolektivne, pojedinačne, ja uvek volim da kažem i naginjem tome da morate da se oprobate negdje u nekom trenutku, nekom borilačkom sportu, zato što ćete izgraditi sebe, zato što ćete shvatiti ko ste, šta ste, gdje vam je mesto i koliko vredite. I nikada nećete, baveći se borilačkim sportovima, razvijati svoju agresivnost, nasilničko ponašanje, jer prosto ako tome priđete na pravi način, a sve to veliki značaj i dosta zavisi od trenera i od kluba u kome ste, ako tome dete priđe na pravi način, on će shvatiti upravo da ono što on može ili ona može, nikad neće pokušati da primjeni na nekom drugom, jer nikad ne zna šta onaj drugi može, zna, ume. Tako da nekako dobijete tu disciplinu, dobijete taj respekt, dobijete to samopouzdanje, dobijete tu istrajnost i prosto to su kvaliteti koji će vam u životu mnogo značiti. Dakle, borilački sport u svakom trenutku, dete u nekom trenutku odrastanja, moj savjet je treba da proba, zato što će mnogo od toga dobiti, što će moći kasnije u životu da iskoristi. Prve lekcije su da ništa ne može preko noći i da ništa nije lako. Da mora da se žrtvuje mnogo toga da bi se ostvario jedan sportski rezultat. I mnogi to ne razumeju. Malo pre u razgovoru sa vama sam citirao jedan isečak iz filma Million Dollar Baby, koji je ovenčan Oscarom, kada je Morgan Freeman rekao da je boks nešto gdje žrtvujete ceo svoj život zbog snova koje ne vidi niko osim vas. Mora neko da osjeti to, da ima to u sebi i da se rodi za to. Meni da su dali bilo koji drugi sport u životu, bilo šta da su mi ponudili, nikad ništa ne bih mogao da budem osim ovoga što sam bio.